razumiješ da sam prebolovala to. Vidjela te, srećan si, plešeš. Tražila si to. Ja sam te uništavala da ne plešeš. Ja. Znaš čime si me te uništavala? Znam. S čime? Znam, kad sam govorila da ne trebaš tako da, da. Ja sam trebao po tvom, pa kad krene prema ovako, pa ja tako, na Dinu Merlin ide. Jeste, ja sam. Ti si mi govorila. Jesam. Ja sam uvijek bio takav. Jesam. Nemoj, joj, kako ti je to, joj, vidi ovo, ja ovo, ne valja ti mi ovo. Hvatim. Vidi, osušeno, osta popi malo vode. Ne mogu. Popi vode, malo osušio sam se. Tražio sam Abel. Usuko sam se. I onda, kad si rekla kao, da odem ovo, ono, ja otišem. I? Ništa. Kako ti je bilo? Ja sam ti prilazio. Kako ti je bilo? Eto. Boga mi. Boga mi. Evo, Boga mi. To nikako, pa nikako. To sa obudalama. Pa to isto sutra da ti meni kažeš nikako i puste ti video da vidiš kako ti je bilo nikako. Ja znam kako je. Na videu, tebi, na videu je tebi bilo top. Da. E pa možda da. Meni na videu isto ono, top priča, možda mi nije bilo, možda mi nije bilo... Ne, nemoj me vući, jao šta bi ti sve rekla, jao šta bi, ja bi tebe sad iznapušavala, znaš kako. Ne znam kako se, nemoj jači. Svašta bi ti rekla. Svašta. Ja neću to malo stvorenje više, neću. Pa dobro. Odrasti. Takvog si mi napravila. Odrasti, napravila te ja. Pa da, razmazila si me. Evo majko, ali da ne možeš čovjek u reali... Ja bi, evo, ja bi sad rekla produkciji, produkciju. Izvedite me na... Da ne zna na koliko sam izašla. Evo, ja bi im to rekla. Da vidim s kim će razviti odnos i kakav će on odnos da razvije. Ili će sjet na klupi sa duksericom na glavi. Kome pričaš balade? Kome pričaš balade ti? Nemoj me, majke. Evo, sve u svemu. Razumem te. Izvinjavam te. Za pre i za sad. I... pokušat ću da ti odgovaram u svakom smislu, ono, evo, da te razumim i da ti odgovaram. Ja tebe sad nešto pitam. Da li ovdje u kući neko ima pravo da meni, da izjavi da se ja njemu sviđam? Ima. Da li ja? Ja znam četvoro ljudi koji su zaljubljeni ovdje. Dobro. Jedu to će. Dobro, niko nije rekao javno. Nije, da, ja ih vidim ovdje i dobro, i jedu noću, nek me jedu noću. Evo, pričaju s tobom i druže se sa mnom, vjerovatno ne znam ko su, ali da, nije. Da, znam ja ko su. Dobro, nije bitno. Da li ja imam pravo da se družim s tim ljudima? Ako ja ne osjećam to isto. Imaš pravo, sve dok ne dođe do neke granice. Koja je granica? Granica je kad osjetiš da neko hoće nešto više da uradi. Naprimjer? Naprimjer, da te je zagrali kao da te poljubi obraz. Dobro. Ne može. Ne možeš dozvoliti da te zaljubljena osoba poljubi, mazi po kosi, da ti legne pored blizu kreveta, nogu preko noge i ostalo. Ne može. To je ono što sam isto govorio u odnosu Aleksi i Jovane. To. Ja ne gledam to tako, ja vidiš. Ja to gledam skroz drugačije. Ja, kad sam bio zaljubljen u tebe. Dobro. Kad te dodirnem. Dobro. To je meni bilo nešto toliko. Dobro, ali ja sam s tobom imala odnos kakav sam imala. Da. Mi smo imali ljubav. Ljubav, da, naravno. Ali poljubac, zavolili smo se, imali smo seks, imali smo... Razumiješ? Znači, da ja sad zabranim, kao da... Šta ti hoćeš da napraviš od mene? Sam ušao, gdje sam ja došla, šta je ovo? Ja pravim u tebi. Jesi me pitala sad? Dobro, evo ti si rekao. Mene neko pomazi po kosi. Pa meni je Sale Lux 1000 puta do sad izjavio ljubav. Jel ti to znaš? No. 100 puta mi je rekao da sam žena ovakva, da sam žena onakva, da ovo, da ono. 100 puta do sad. Dođe i pomazi po kosi. I poljubi me i sve. Ni to mi nije pravo. Nije ti pravo? Nije mi pravo. A ne možeš me sačuvati od ljudi, razumiješ? Ja ne ali mogu ljude znam, da guram od znam. Sebe. Ja nikom ne bi zavidla da dođe i da tebe poljubi u kosi. Nemoj da praviš od mene nešto što bi sam sebi dozvolio. Dozvolio si da gurneš ruke u među tuđe grudi. Da napraviš gubicu.
dozvolio si da te danas zajaše osoba. Meni ćeš da kažeš, ne može mene neko po kosi da dodirne, jer imam najljepšu kosu na svijetu. Svako želi da je dodirne. Svako. Žene me dodiruju po kosi. Da me neko zagrli, ima pravo. Znaš šta ja nemam pravo? Da imam seksualni odnos i da se poljubim sa nekim i da me neko uzme i mazi ko Petarovu mimu. Da me mazi ovako. To nema niko pravo. Da mi neko uputi kompliment, da mi dodirne kosu, da me zagrli, da me poljubi u obraz, ima pravo. Ima pravo. Ima pravo. A da me zajaše. Ti postavi granice. Ne, ja ti kažem. Ti postavi granice. Ne, ja ti kažem iz moje perspektive. Iz tvoje perspektive. Iz moje perspektive, da. Ko što meni ne bi smetalo tebe neko zagrli, plešete. Zagrli od pleši. Poljubite u obraz. Evo, mene niko nije poljubio u obraz i niko me nije zagrlio. Osim ovih ljudi ovdje koji su tu za stolom. Od sale i tako taj, Dino, ne znam. Dobro. Niko. Dobro. Ja ti kažem, mi smo u situaciji sad tumači drugačije stvari. Ko? Nije na tumačenju Lux, nego Filip. Dobro. Sve što Filip uradi, šta god uradi, nakačit će tebi. Pa šta? Pa ono što kače tebi, traže reakciju od mene. Dobro. I? Ja ne znam. Slušaj me, moja reakcija može da ima dve strane. Mirnu i nemirnu. Mirna je da kažem nešto i da skaču palamude. Nemirna je, mirna može biti zato što ja znam da ti nisi zaljubljena i znam da me voliš i znam kako stoje stvari. Dobro. Nemirna reakcija bi izazvala to da oni svi dobiju za pravo da komentarišu da su oni kao vidjeli nešto šatro. A ja znam da to ti ne osjetiš. Dobro. Ne razumeš o čemu ti pričam. Oni uvijek vide ono što im se servira. Oni dotad ništa ne vide. Da, razumiješ? Tek kad se plasira za stolom, oni vide i kažu ja sam vidio. Tek je prvi mjesec. Pa šta? Ne mogu da biram mjesto i vrijeme i mjesece kad ću ja. Dobro, da razvijem odnos sa nekim. To je interesujem, ja ti govorim sa strane. Meni sto puta ljudi... Znam. Na žalost, alo, pa ljudi su uvijek o mojoj kosi pričali se, ne imaju želju ljudi da mi dodirnu kosu, da idem od jednog do drugog. Kad su te grlili, ljubili i ostalo, znam. Dobro, a šta da on to nije rekao? Evo, da te pitam. Jel ti bitno ovo što on iznio javno i rekao svima u oči kako je? Dobro. Ili su ti bolji ovi što čute, a isto tako misle? I privuku mi se, zagrle me, poljube me, dodirnu mi kosu, dodirnu me, ne znam. Ko ti je bolji u toj situaciji? On. Zašto? Zato što imaš da kažeš otvorenog neprijatelja. Neprijatelja. Dobro. Ne može ti biti neprijatelja, ali eto, u tom odnosu kao neprijatelj. Pa meni su gori ovi što čute, a ja vidim, ja vidim poglede. Meni su gori ovi kad se navodi muškarac što čute i ne navedu tebe, nego one koje te navedu za nešto najgore. Razumiješ? Razumem. E, meni su gore one jer ja u njihovim pogledima vidim kako tebe gledaju. I ko bi sve šta želio s tobom ovdje? Ja ti kažem. Da se ugase kamere na 24 sata, ko bi na koga naskakao ovdje? Znaš šta bi ovdje bilo? Jebalište. Ne bi se znalo ko koga. Znaš, iznenadili bi se mnogi ko bi na koga naskočio. Znam. A se ne bi ti iznenadio kad bi neko naskočio na mene koji je izjavio to ovdje. Nego bi se iznenadio kad bi naskočio neko ko to nije izjavio. Razumiješ? Razumem. Evo, o tome ti ja sve vrijeme pokušavam. Dobro. Da pričam i da dođemo do tog zakona. Ja ti kažem da si u pravu za sve što kažeš. Ali moraš... Znači ti otvoreno znaš, on izjavio, proći će ga, pusti ga. Evo, ja zato sam rekla Janjušu i Viki. Imali su seksualni odnos, imali. Znaš šta to znači? A njoj možda ništa ne znači ni njemu. Ko zna kako se to i desi. Sad sjede zagrljen, dva najbolja prijatelja, nisu imali dodire, nisu imali seks ovdje. Sjede, odgovaraju jedno drugom. Ja kažem, što opet imate? Nećemo više. Ovako nam je bolje da smo prijatelji. Možda njega prođe. A proći će ga, ući će mu Maja, ući će mu možda ona Aleksandra, ne znam ko već. Ući će sigurno. Fokusirat će se momak na neke druge stvari. Zašto da ga gubim kao druga? Zašto da moram imati neprijatelja ovdje? Da ustanem sad da ga vrijeđam, što on izjavio da je zaljubljen u mene. Da ustanem da ga vrijeđam, kad uđe u izolaciju, pita me, Dalila, jesi gladna, hoćeš da jedeš? Kad ode ovdje i napravi nam da jedemo.
ja tu nisam kralj. Stani da te završim, da ga vređam što mi donese čokoladu da, evo ti čokolada, što od budžeta odvoji pare mi da, da ga vređam ja za to, da kažem, džubre jedno, odmakri se od mene, nemaš ti sa mnom šta da tražiš, ja sam ovakva žena, onakva žena. I onda dođem na žurku i zagrli me njih 10, koji isto to misle, a ne govori. Zna. Ne znaš, zna. Ne znaš, zna. A on sutra mi može biti bolji, bolji od svih njih. Jer je srčan, jer je djevica kao ja, jer je sve to. Razumiješ o čemu ti pričam? Ja razumem. Kao što ja sutra znam da bi ova Viki s tobom da se druži, da sutra ustane i da kaže zaljubljena sam u Dejana, sviđa se ovo ono, i da od tog nema ništa, da nju popusti, prođe ludlo, nađe nekog drugog. Ja znam da bi ta osoba u 3 ujutru da je nazoveš, ako je mogućnost da ti pomogne, pomogla, prije nego ona što te hvalila. Što je čutala u stvari. Eto. Znam. A ja znam ko čuti ovdje, a znaš i ti. Zbog nekih svojih stvari, zašto čuti. Znam. Ja bi odavno, odavno bi na tebe bio štap zabačen i ne znam da li bi se upecao, možda ne bi, jer me voliš, da. Jer me voliš, ali bi bio štap na tebi zabačen i znaš šta bi ja bila u ovoj situaciji isto kao ti. Nerviranje, plakanje, suze, gore, dole, ovo. Onda me razumeš. A razumijem ja tebe. I sad zamisli na sve to što si nabrojala. Ali ja ne bi sjedla kao ti. Znam. Ja bi otišla dalje. Razumiješ? Da. Ja bi otišla dalje svojim putem, isto radila to što se radi tebi. Vrlo jednostavno. Nema me zajebavati. Znači, nemoj me zajebavati danas te cura zaješi. Jesi ti rekao, ajde, kad sam ja rekla ne, ja sam htjela da vidim koga ćeš izabrati. Izabrao si nekog ko se ovdje smatra mojom konkurencijom, da se razumijemo. Zamisli da sam ja dobila to i da sam izabrala, da si ti rekao nemoj i ja uzmem Filipa. I naskočim na njega. I on me podigne ovdje na stol. A, zamisli. I pjeva jednu ljubim do jedan, drugu do dva, treću do tri. Zamisli. Znači, nemojte mi, družim se. Smiješno mi je. Polupanje, razumiješ da je polupan neko? Priča nepovezane priče. U izolaciji smo, u 4 zida, na 2 dušeka. Hladno. Sjedimo kao 2 kipa, šta da radim? Da gledam u plafon? Da gledam u reflektore gore? Ne. Moram pričat s momkom. Evo, i produžiš izolaciju. Ne mogu ja da se poprim nas, pa kažem, sram vas, bilo što produži se. Znači, zanimljivo im nešto što mi pričamo. Pusti ljude da im bude zanimljivo. Pusti. Ne bude zanimljivo. Evo ja tebi kažem, nađi i ti sebi da ti bude zanimljivo. Bilo šta. Ne moraš, ako ne osjećaš da trebaš sa nekom ženskom osobom da se družiš. Ja samo da ne želim, ne znam kakav je bio u tome, ne želim da se pogubim. Ti se plašiš da bi se pogubio? Ne, nego ja ne bi znao kako bi se ponašao u tim situacijama. Što? Da ja sad sedim s nekim, pričam, a ti, na primjer, ulaziš tužna ili nemam pojma, ne znam. Što? Pa tako, loš bi mi bio osjećaj, ali nikad sebi to nisam dozvolio. Što, ako je tebi lijepo? Pa nije meni pojenta da meni bude lijepo. Tebi je pojenta da meni bude lijepo? Ne, meni je pojenta da bude ono kao... Ti mene toliko voliš da je pojenta da meni bude lijepo? Da ti uživaš. A ti da plačeš? Ne, ja da plačem. Nego da ja sa strane stojim i gledam kako si srećan. Kao što sam ja stojala sa strane na žurci i gledala kako si ti srećan, je li isto tako? Ne. Je li isto tako? Ne. A ne, nemoj, molim te. Samo pričaj realno. Znači ja pričam s tobom realno. Ja pričam s tobom realno. Otvoreno pričam s tobom. Dobro. Znam šta je tvoj problem. Razumijem tvoj problem. Znači. Kažem ti da će taj... Ti znaš. Ajde. Kažem ti da će taj tvoj problem da prođe. Odljubit će se momak. Nije ono. Jebe mu mamu, ja pričam šta je problem. Dobro. Tebi je problem što ja provodim vrijeme s njim. To je tvoj najveći problem u svemu. To je tvoj problem koji ti ne želiš da priznaš sebi. Evo, ja ti kažem, momak će se odljubiti. Ući će mu bivša djevojka. Pomirit će se, ko zna šta će biti gore dole. Možda se ti zaljubiš u njegovu djevojku. Možda. To se nikad ne zna. Ja ti samo navodim ti primjer. Razumiješ? Dobro. Nisam mala, Dejane. Nisi mali, ni ti, ni ja. Da neko upravlja sa tvojim mišljenjem i kaže... Ja da sam na tvojom mjestu, ja bi lupio šakom, on to zabranio, bio ja sve. Na nebo Bog. Evo. To moj stil nije, niti ja to želim, niti bilo šta. I nikad nisam želao da se tako osjećaš i da te na taj način... S obzirom da znam...
pre i sve. Pa vidi ovog Davora momka. Pa njega nigdje nisam kim. Ja ne znam kako on ide kroz ovaj reality. Eto, ja nemam pojma kako on gura kroz ovaj reality i šta je njemu u glavi. Predobar momak na hljeb da ga mažeš. Jest. Ti imaš sve. Sve ti ponuđeno, sve ti servirano, donešeno, ispeglano, oprano, čisto. I opet ti fali. Fali ti da ti ja budem babysitterka. Eto, to si ti, tebi to fali ovih 10 dana, da ja budem tva babysitterka. Jesi gladna, Bex? E, nisam. Jesi ti? Jesam. Hajde da jedemo, hajde. Jo, jesi vidio šta je ovaj uradio, jesi vidio šta je ovaj večeras na sto, nikako ću večeras nominacija. U mene to nije više živo, pa ne, možda sam tako prije živjela u realitu, ne živim više tako. Sad mi je zanimljivo da živim pravi život, razumiješ? Bez kalkulacija, dobro, bez šta ću ja reći i šta će biti uzdačeno. Ja sad živim bez kalkulacije, znači ponašam se, što kaže matura, kao u realnom životu. Ponašaj se. Idem, ovo mi je posao, kad dođem ovdje za crni sto, ovo mi je posao, van crnog stola mi je život. Dobro. Koji se odvija. Ja to tako gledam. Kad zvoni pismo, meni je to posao, da dotrčim iz izolacije, donesem pismo, stavim ovdje, odigram igricu koja treba i vratim se. Da odem da se okupam, da odem, jedem, da... Razumiješ da sam zanemarila sve ono... Ja sam prije mislila šta će moji da kažu napolju za moje ponašanje. Od roditelja do prijatelja do svega. I prvo šta su mi spominjali, jo, šta će ti otac reći? Znaš? Znam. I onda ja šta uradim? Uzmem i pobignem. I šta meni moj otac na to kaže?